Dobrodošli na konferenciju za medije ženskog rukometnog kluba Izvor Bukovička Banja povodom predstojećih prvenstvenih okršaja između naše ekipe i Radničkog iz Kragujevca u sredu od 19 sati 4. novembra u Sportskom centru Šumadija i naravno u petak protiv Kikinde meč 8. kola Superlige Srbije. Naši sagovornici danas biće prvi trener Izvora Bukovičke Banje Živojin Maksić i međunarodni fitness instruktor Sanja Matovinović Milić, naš gost danas na konferenciji za medije. Dobrodošao. Hvala. Bez obzira što dame imaju prednost, najprije ćemo zbog aktualne situacije i sinoćne utakmice koja je odigrana u Šapcu protiv Medicinara, završen rezultatom 36-36, čuti Živojina Maksića, trenera Izvora Bukovičke Banje. Malo iznenađenje za ljubitelje rukometa, čućemo koliko iznenađenje je rezultat za vas. Pa, sami ste rekli, znači ono veliki broj golova, 36-36, izuzetno loša odigrana utakmica s aspekta u odbrani i samim tim što primite 36 golova, vrlo je teško očekivati dobar rezultat. Taj segment igre tokom celog meča nismo uspeli da rešimo na pravi način. Non stop smo rotirali i pravili traže rešenja, međutim tokom celog meča imali smo veliki problem i maltene i menjući zone, ali tako i 6-0 i 5-1 i 5+1 nismo uspevali da nadigramo ekipu Medicinara. Kratak je period za analizu, noćas oko pola jedan ste došli Šapce, pretpostavljam da nije neka noć bila ni za spavanje, mnogo toga za razmišljanje. Za ovo kratko vreme, šta je uzrok po vama te loše igre u odbrani, kako ste rekli? Pa uzrok, ja još tražim u principu u čemu je uzrok, to ono što je, mogu da kažem da vrlo loše smo odigrali, znači naročito nekim delovima saradnje igrača u odbrani, znači što nije dobro, normalno pred samo utakmicu protiv Radničkog još me više zabrinjava, ali ono u principu moramo maksimalno mobilišemo i motivišemo ekipu da ova naredna dva dana znači dobro treniramo i da normalno u sredu pružimo dobar meč i dobijemo dobru utakmicu i dobru partiju pružimo i da dobijemo meč. Raduje povratak Ane Kačarević koja je trenirala prošle nedelje i očekivalo se da ona možda ozbiljnije pomogne ekipi, očigledno da još uvek traži ona formu kao i ostatak ekipe. Pa od samog početka sezone bili smo osnovani samo na golmanku Karićku i prošle nedelje, znači silom prilika, znači to je znači počeli smo trenirom sa Kačarevićkom, pokušavali da je pripremimo i za ovaj meč protiv Medicinara, normalno i za mnogo važniji protiv Radničkog. Moja ta procena odbrane od početka možda nije bila prava, međutim, nadam se da će koliko toliko moći u sredi pomoći ekipi, pošto sami vidite veliki broj primljenih golova, znači nam ukazuje da moramo veći broj odbrane imati da bi eventualno došli u situaciju da imamo pozitivan rezultat. Za one koji poznaju prilike ove sezone u ligi, igra se play-off, ovaj bod može i ne mora da znači ništa, u zavisnosti od raspleta, opet, rekao bih, posle one utakmice u Nišu, jedno malo otrežnjenje, možda pred ovaj važan meč protiv ekipe Radničkog i zatim u petak protiv Kikinde. Pa dobro, ona utakmica protiv Radničkog je najbitnija u ovom prvom delu sezone i normalno skoro sve što smo radili pripremamo za taj meč. Dve najkvalitetnije ekipe u državi su ekipa Radničkog iz Kragujevca, znači dvostruki šampion, ili tako, i ekipa Izvora koja ove godine ima ogromne ambicije. Normalno da mi mislimo i dalje da smo, ja kao trener i verujem u devojke, mislim da možemo da osvojimo titul i ovo je jedan od tih večeva koji se igra za taj prenošenje tih takozvanih bodova u mini play-off koji nastupa nakon završetka regularne ligi. Što se tiče ostalih stvari, ekipa Medicinara, pomenuli ste verovatno u toj nekoj raspodeli snaga, teško očekivati da bude u te četiri ekipe, međutim sam taj izgubljen bod pokazuje da trenutno smo u situaciji gde treba puno toga da promenimo da bi to igra bilo mnogo bolje i da bi na terenu izgledalo još bolje. Kratko, samo znam da nećete otkrivati karte, analiza protivnika. Pa ekipa Radničkog i Kragujevca, znači sami tim što ima četiri ta reprezentativca standardna, da kažemo mlada i najperspektivnija. Ono što je karakteristično, dugo su u istom sastavu, ove godine su podmladili ekipu, znači sa nekoliko juniorskih kadetskih reprezentativaca, mlada ekipa koja pruža dobre partije.
Normalno da utakmica puno rešava i da malte ne u derbijima se nikad ne zna, znači od prvog do posljednjih minuta. Ja se nadam da uz pomoć publike, normalno iz, da kažemo, veliku borbenost, dođemo i kvalitet normalno ispoljimo na terenu. Kikinda je iza toga, znam da treneri uvijek pričaju o prvom meču, veoma gust raspored, zatim dve evropske utakmice protiv islandskog tima, pretpostavljam da o tome još ne razmišljate, ali kratko da pomenemo to. Pa ušli smo u jednu fazu, znači da malo te ne svakog drugog dana igramo utakmice i normalno tako i pripremamo ekipu. Ono što je karakteristično, znači u ovih prvih 15 dana, to je s prve polovine novembra, imamo znači nekoliko utakmica, što prvenstvenih, što evropskih. Normalno da svaka utakmica sledeća je bitna i nakon, pošto čekamo Divnelju, verovatno možda bude i utakmica reprezentacije ovde u sportskom centru Šumadija. Mislim da kroz te utakmice, malo ne svaka utakmica je priprema za nešto sledeće i tako, znači gledamo da maksimalno smo skoncentrisani na utakmicu u sredu, nakon utakmice u sredi razmišljamo o Kikindi, isto mlada ekipa, ne toliko jaka kao prošle godine, normalno da otišli su im dve možda igračice koji su vukle tu ekipu dve godine, ali vratili su se Agboba i Mitrovićka devojke koji su prethodnih godina isto bili angažovani i bili jedne od vodećih igračica, tako da očekujem normalno dobar meč i normalno da će mi da dobijemo to. Zdravstveni bilten ekipe? Pa od samog početka, znate, znači pokušavamo znači, da to što veći broj sposobni za svaku utakmicu, na svakoj utakmici gledamo da sve te devojke koje su u mogućnosti znači da pruže to maksimalno. Nadam se da će sve devojke biti spremne u sredi da... Novina na utakmicama Izvora Bukovičke Banje, jedan od programa koji će biti izveden u poluvremenu, zadovoljstvo da predstavim Sanju Matovinović, međunarodnog fitness instruktora, našeg bivšeg igrača. Sanja, dobrodošlica još jednom, posle dugo godina, ne znam koliko ti ćeš mi reći, ponovo na parketu Sportskog centra Šumadija, ovoga puta u potpuno drugoj ulozi. Da, posle dugo godina, možda nekih 20 i kusur, prosto drago mi je da mogu da pružim podršku našim rukometašicama i mislim da bi to trebao svako da uradi ovde, jer Aranđelovac je u principu grad sa velikim sportistima, sa ljudima koji i su u rekreaciji i bave se sportom i velikim talentima i mislim da bi svi trebali da daju neku podršku u smislu bilo koga, jer opet je rukomet jedan od velikih stvari ovoga grada i eto, došli smo na zajedničku ideju da, pošto ja više nisam u rukometu, sad sam fitness instruktor, da prosto pokažemo i upotpunim uopšte celu tu utakmicu koja je vrlo bitna, u stvari svake su bitne, ali eto da i pokažemo gradu šta sve možemo i šta sve znamo i da to dovedemo na neki nivo međunarodnih standarda i... Bravo, ovo je priprema za ove dve evropske utakmice gde će opet Izvor Bukovička Banja u saradnji sa vama i još nekim ljudima pripremiti dodatni program za Aranđelovčane po uzoru na neke evropske utakmice. Šta će publika moći da vidi u poluvremenu? Pa u principu je moj program vrlo raznovrstan, tako da o tom potom ne bi da otkrivam sve tajne, ali u sredu će biti za ovu utakmicu protiv Kragujevca Stepa Aerobik. On je inače vrlo popularan, veliki broj sportista ga koristi za trening izdržljivosti snage, tako da nije ni malo naivan, pa ćemo vidjeti. To znači da oni koji su na tribinama rekreativno žele, pre svega pripadnice većeg pola, da se bave, da je to može da bude problem ili ne? Ne, nije problem. Naravno, fitness, ovo je rekreacija, znači ovo je neko ko može običan građanin da se bavi i dolazi do određenih rezultata, naravno, kroz dugi period vežbanja. Ne možemo očekivati da odmah sve bude idealno i da sve bude kako treba. Ove devojke koje će biti u sredu sa mnom vežbaju već 3 godine, tako da imaju šta i da pokažu. Prilika da se promoviše zdrav život, nešto o čemu i kretnja, rekreacija, nešto o čemu apeluju sa svih medija, štampanih, elektronskih i nešto o čemu se puno priča i piše? Pa jeste, mislim, prvenstveno je to sport, ali ne možemo svi biti u sportu. Tako da jeste vrlo važno da se zdravo živi i zdravo hrani iznad svega. Naravno, nismo svi talentovani da budemo dobre rukometašice, odbojkašice, teniseri ili ne znam nije šta, ali zato rekreacija je vrlo važan vid našeg života gde to treba iskoristiti, a ovo je prosto moj način da
dam neki glas za taj rukomet i za taj sport. Poslednje dva pitanja, radite u saradnji sa Fortuna centrom vaš program, kada, gde, kako? Da, trening je, imam u Fortuni centri, to je fitness klub, Feel Good-a, naravno gospodin Gane je direktor, a tu imam 3-4 treninga, sve zavisi u odnosu na grupe, znači da li to ostro, pilates, high low, step, taibo, deči program, tako da sve je podeljeno u grupe i na osnovu cilja vežbanja, sposobnosti fizičkih, zdravlja. Rekao sam da je ovo pretposlednja. Poslednje pitanje, slušali ste trenera, igrali ste rukomet u ovom klubu, šta ćete da mu preporučete? Izvor očigledno imao problema u odbrani u ovoj poslednjoj utakmici. Pa mislim da će devojke izvući iz prošle utakmice šta su grešile i da će to zajedno, naravno uz pomoć trenera, na pravi način pokazati u sredu da nije to tako strašno i prosto taj dan jednostavno nije bio takav i nisu se sve kockice sklopile. Mislim da bi trebalo Kragujevac onako da se baš pozabavi pitanjem šta će biti u Aranđelovcu. Hvala puno. Nadam se da je ovo početak jedne lepe saradnje. Do utakmice u sredu i petak nećemo se više družiti na ovim konferencijama za medije. Čuli ste, sreda, derbi ove polusezone, o 19 sati izvor Bukovička banja, Radnički Kragujevac, dvostruki aktuelni šampion i osvajač kupa u poslednjoj sezoni, imali lepše pozivnicu s besplatan ulaz da ispunimo tribine Sportskog centra Šumadije. Hvala vam.